Verujte mi, danas sam se suočila sa jednom neverovatnom energijom. Ne bih rekla ljudskost, to je nešto što očekujemo od sve nas. Da svi budemo i imamo to ljudsko u sebi pre svega. Ali nekako danas sve kockice su se posložile na istinskom pravom mestu, od samog ulaska u grad. Nekako Pirot mi se učinio lepim. Pa i pored ovog sivog vremena koje trenutno imamo, ja znam da ste juče prekjuče imali sunca, ali moje sunce danas u Pirotu su bili ljudi. Od samog starta dana, kako je krenulo sve, do evo, samog nastupa, i mislim da je odluka doći u Pirot baš za rođendan. Pirotu je rođendan i meni je rođendan, 28. decembar, nekako danas mi je bio poseban. Ove godine, 2012. 28. decembar, bit će upisan kao poseban dan. Svakako, koncert do godine planiramo i vidjet ćemo sve što je do naših, a i mogućnosti grada, to ćemo da učinimo da ja bih jako voljela da otpevam jedan cijeli koncert. Znate kako, svaka godina nosi neke dobre, neke manje dobre stvari. Verovatno i to je zbog samog životnog ciklusa, jer ja moram isto da se okrenem malo prema sebi, da pogledam koliko ja imam godina i gde moje vreme vuče i što sve moram i mogu očekivati od samog života. Naravno, tužni su trenuci kad nas napuste neki ljudi i odu prerano, a još uvek računamo na njih. Dobre su stvari kad smo uspešni, kad se radujemo svojim uspesima, tuđim uspesima. Ja bar to umem i očekujem da ih sve više takvih ima. Naravno, tu su neke oscilacije što u političkom, opštesvenom životu, socijalnom, suočavamo se svakodnevno sa svetskim pričama, slikama, koje ponekad užasavaju, a ponekad te jednostavno ugriju srce. Ali, bitno je to da 2017. Znači, vuče me nešto prema 12. 2017. je bila šarena godina po meni. Veoma šarena. I ja sa nestrpljenjem očekujem 2018. Verovatno zbog te osmice nekako mi obećava nešto dobro, pozitivno, nadam se. A u biti u Bibliji znači beskonačnost, a mislim da je nešto što, pa hajde da vidimo. Pripremate. Trenutno najviše radimo koncerte. Ja sam odlučila da mi ova 2017. bude koncertna godina i uspela sam u tome. 2018. nastavljamo istim tempom, a možda još i bit će i napetije, ali svakako planiramo sa Romeom Grillom da uđemo u studio početkom prvog mjeseca sada, iduće godine, i da snimimo najmanje jedan, dva singla, nova singla, iako ponekad bi neko rekao šta će tebi na ovoj pesmi, imaš ih dovoljno, i stvarno imamo dovoljno pesama, ali ja znam da publika voli, oni vole da se iznenade nečim novim, da ih obradujemo. Aj, rodi se i neka priča među nama koju imamo potrebu da izbacimo iz sebe. Umetnost je zato najuniverzalnija stvar i najmoćnija, jer možete govoriti i o sebi i o drugima u isto vrijeme. Jedna priča za mnoge nas.